I sada tri ajkule, to su od 3 metra, 2 metra, mladunca, više, manje. Ali i one idu sad ovim bazenom i on kaže, što se ti njih plašiš? I čovek mi objasnjava, ja sam neustrašiv, da sam vuku aligatora, pa svako se plaši ajkula, ono, ovako, i pliva ajkula, čoveče. Verujte mi, ide ovako ka meni, sad ja držim onu masku, ono, bazenč ovoliko. I ona ide ovako ka meni. I ja onako, kao, čime bre, ne znam sad da uradim. Više od straha nego, o ne, to je reakcija. I pazite sad ovo. I ja uradim ovo kad ajkula, kao da se odbila o zid, kao da sam je udario, uradi ovako. Beži!